Ne, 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 ja stijem malo nigde. Dok čekam. On stvara svoju decu, on stvara knjige, stvara platna i onda je to prelepa jedna stvar, znači on ima mnogo više dece nego ja. I ova knjiga je o Maje, znam, čitam, svaka stiče se danas u vremenu iz scena, ima puno droge, akcije, borbe za vlast, seksa, svega stiže danas, logično tiče. Da, se toplo preporučujem. Toplo preporučujem, zato što Miša je jedan sadržajan čovek i suština je u tome da ono što odradi, odradi iz duše, odradi svojski. Tako da je vrlo lepo, toplo preporučujem njegovu knjigu. Pročitajte je. Hram Belih konja je uzvišeno mesto duše i prostor u kojem su utkane čovekove žulje, vere i nade da se slavi ljubavi, pravednost, iskrenost i dobronamernosti može izgraditi. Šta da vam kažem, Miša Kravcev je jedinstvena, specifična pojava na našoj književnoj sceni. Ne, ispravljam se, na našoj sceni svih vrsta, od slikarstva, on je umetnik sa više talenata, na slikarskoj sceni, na književnoj sceni. I prosto, jednostavno, on pleni svojom pojavom i svojim radom. Kuma je sklopila oči i prepustila se dobinu zmije, koja je lagano klizala sada preko njenih grudi, zatim uz vrat, pored umreta. Bila je samo u kratkoj suknici i jednu nogu je podigla na manje stale. Već nam je dao nekad mnogo dublja znanja, a nam je ispričao i istoriju kako su pojedine reči dobile svoje značenje. Miša Mihajlo Kravcev, roman je, prethodni njegov roman, postoje bestseller. Aleksandre, jeste zadovoljni, knjiga se prodaje i dalje svakako, priča o harti, ali za Hram Belih konja ne možemo da kažemo da je ni naslednik, ni prethodnik, ali zajedno ova dva romana sačinjavaju jednu celinu, da, i to je tako okarakterisano. O tome će nam sam Miša najbolje reći, ali molim te Miša da se dotaknemo još te bitne stvari. Jedna od njih je da si ti uvršten u Oxford enciklopediju, ja ti čestitam na tome, a molim vas možda hvala zajedno. Sva što sam te pitala, pa sad izvoli. Hvala. Reću pre svega, hvala svi. Ja sada molim osoblje da ostavim šampanjac i ova knjiga koju zaslužujete. Znači, kad otvoriš šampanjac, ja neću vam se svačiti, ne zdraviti mi svi vazduh, ja ću vama. Roman Hram Belih konja nije ni nastavak, nije ni brat blizanac, nije ni... on je deo priče o karti. Razliku priče o karti koji ide onako možda malo sporije, Hram Belih konja je savremen. Što bih Miša rekao, svaka slična sa sadašnjicom i slučajno. Znači, Hram Belih konja imate akciju, imate dosta erotike, dosta borbe za vlast, dosta droge, dosta svega onoga što izlazi iz ljudi kad jedna civilizacija prolazi, a druga dolazi. Kao što si sad rešio. Ja vas najlepše molim da vam zove šampanjac, sad da nazdravimo i Save, i Marini, i svima, i da polako počnem da čitam i ja se nadam da će se dopasti. To je sve što sam ja mogao. Dalje na knjizi na vam. Hvala veliko. Živeo Mišo! Živeo Mišo!